Zašljunjaju. Da se čuo šta pjeva sad. Bravo. To sam svirao u Borske Slatine, na susreti sela. To nije bio sad, nego bili su 9 sela. Bilo Tabliče, bilo Šipikovo, Osnić, Bukovo, Rudna Glava, Luka, Štubik, to i onaj tamo dao ručak dat. I ja sam to kolo svirao tamo. I šta bilo? Preko 20 se digli tako došle me slime. A ja sam na frule bio jedan sa harmonikom i onaj šta vodi folklor bubanj. A sva sela su po 8, po 2 violine, po 2 harmonike, po 2, po saksifon i truba. Šta bilo? Svi izgubili, mi smo dobili Štubik diplomu. Stvarno? Mi smo dobili samo 301 harmonika i to. Ali pazi, ja sviram daleko na kabine, napolju kabine. Tamo sam kao Dodoriju tamo. Ali pazi, kad staneš, mora da staneš pod komandu. Ima čuji samo rp i harmonika, a oni tamo me prate. Oni u Venkutu, ja tamo sviram. A ja kažem na koji ću prst da stanem. A oni spremni ljudi, znaš, i kad ja sam stao pravo zvrk, kad onaj spiker došao, vidite sami, vidimo, kaže, što bi najbolja muzika, kaže. Zato što su oni sve jedno isto svirali, znaš. Sve jedno isto. Po Vlaški svirali sve i sve to jedno isto. Tu staru Vlajnu i to ti je to. Eto, to ti je to. A vi ste ubacili novinu. Da, i tako. A staru Vlajnu dok je sviramo od prije 500 godina. Ajde, još staru Vlajnu. Nego direktora da zovemo, a? Molim. Ima prstenje zlatno. Kako nema? Neki snimaju ovu muziku. Ovo ne možeš da vidiš. Aha, opa, šta je Julija, ajde malo. Ova nije Vajna, ti nemaš pravo se veseliš, ova je Srpšina. Nena. Nije predalična kao ovaj. Daj da ja tebe snimam, daj. Op. Daj sjeda malo. Ajde, Tanjište. Dođi malo. Ovo je stara Vojna od pre 500 godina. Od pre 500 godina. Odliš se Op. Daj maramčaniku, daj. Dobro što mi bite. Kako piškir. I jo. I jo. Bravo. Zvuk je Je dobro? Bravo, deda Žiko, bravo. Jel ste vidjeli to? Ali eto, tu jedan, došao sam tu, jedan mladić, ne mogu sad da ga vidim. Touch screen, aha. Jedan mladić bio tu na Buškanu. Ja dođem sretni dan da izgledam. Vidiš kažu dom zdravlja. Kako izgleda taj? Jedan muškarčić, jedan sličan ovome čoveku, tako. Ali nije tako sličan. Ali nije to. A ja mu tako pa bre, ja sam... Žena! To je žena, znam ja, ali sličan njoj tako. Sličan njoj. Sličan njoj, za liv ta fizurobi. Koji je to radio A ja mu kažem, slušaj neko bre. Pa nego ja sam Dragan, da ideš u dvor zdravlja, tamo će ti provere pici. A ja i se napuzaš. Pa ja sam Draganov Dreda bre. A ti si Draganov Dreda. Odmah se prati, dojde meni pisaš. Tako, sad ću da napišem na oglasnoj tabli kad dođe da drži pišu. Da imam uput za kod... Ja idem kod Dragiša, a otidem kod Dragiša, odavde uput uzem, pa otidem kod Dragana uradio kod neurologije tamo. I rekao da, kuće da ideš dedo? Rekao ću da idem, rekao kod Dragiše. A on nema ga viče Dragiš, zove nego kaže, Dragiša, ti dedo hoćeš kod Dragiše? Rekao, hoću kod Dragiše. Evo uput napisali, gledaj, sve završeno. Napisali. Nego da napišem tu kad dođete vi da merimo pritisak svaki put. Knjižicu ti dam zdravstvo. Daj zdravstvenu knjižicu. Knjižicu mora.